Biraz kozor. Jelena Lengold. Pre neki dan, onako sve šetajući obalom Dunava, preko tog znamenitog jesenjeg lišća po kome je romantika valjda i dobila, ako ne ime, a onda svoje autentično značenje, bacajući povremeno pogled na reku i na nebo, razmišljajući usput sve one misli koje bi čovek trebalo da misli u jedno takvo zlaćano jesenje popodne, dakle uzvišene misli o lepoti života i o smislu dubokih veza među ljudima, u takvo jedno popodne dok kraj mene hoda moj prijatelj koga u tom času također smatramo sofisticiranim ljudskim bićem, kaže on meni nešto otprilike ovako. On. Neka mi se mala tu sad ispostavila, treba to da regulišem. Ja. Imaš neku novu vezu? On. Ma nije veza, neka kombinacija. Ja. Misliš neka šema? On. Ma nije ni šema, samo kombinacija. I tu završili smo taj deo razgovora. Ostavivši mene u razmišljanjima, šta je zapravo ta kombinacija? Kakva je to kombinacija, a da nije čak ni šema? Nisam pitala, ali verovatno nije ni varijanta. Ako je kombinacija, onda je kombinacija, zna valjda čovjek šta priča. Ostatak dana sam pokušavala da dokučim kako možete da znate tačno da li ste nekome kombinacija. I pitala sam se ko je meni bio kombinacija i kome sam ja bila kombinacija. I da li se, Bože me sačuva, i dešavalo da sam ja nekome bila kombinacija, dok sam tom istom u tišini svoje sobe pisala pesme. Dešavalo se, 100%. Odakle mi inače onoliko tužnih pesama? To je poražavajuće osjećanje, da vam kažem iskreno. U moje vreme lepo se znalo. Prošetaš se s nekim po gradu nekoliko puta, pojavite se javno na korzou, i pre ili kasnije, bolje pre nego kasnije, on te pita da furate. To se kod vas govorilo da hodate. Da li više iko isakim hoda, ne bih znala. Ali kod nas je furanje spalo na niske grane. A nije uvek tako bilo. Ako ste dakle profurali, onda se držite za ruke, pa svi znaju da vi furate. I niko vam se u vaše furanje ne petlja. A pre nego što profurate, lepo raskinete sa onima sa kojima ste pre toga furali. Ne ostavljate nikakve repove za sobom, jer ti repovi nisu spadali u kodeks lepog ponašanja pri furanju. Sada je sve drugačije. Postoje razni nivoji, a jedan od nivoa je i ta gore pomenuta kombinacija. Kad imate kombinaciju, poželjno je da niko ne zna da se vi kombinujete. Držanje za ruke ne dolazi u obzir, to nije deo kombinacije, a bogme nije poželjan element ni šeme. Teško da će vas on zagrliti na javnom mestu, čak i ako ste u onome što se zove varijanta. Uopšte, ne znam šta to danas treba da se desi, pa da vas dvoje javno s rukom u ruci, kao dva bića mirnih savesti i vedrih misli, prošetate glavnom ulicom pa prema bioskopu. Zakon vremena nalaže da se iskombinujete, to jest da se prekombinujete za te kombinacije. Ko ne ume da se adaptira na kombinacije, taj će da ispadne iz svake kombinacije. A šta može gore od toga da vam se desi? Od ljubavi smo odavno odustali, koliko toliko trajnu šemu još malo ko ima. Ponekad vam se posreći pa sačuvate neku varijantu. Dakle, ostaju nam još jedino kombinacije. U kombinaciji se ne nadate trajnosti. Nije to varijanta pa da vas potera 2-3 dana za redom. Kombinacija je više kao elementarna nepogoda. Zadesi vas kad se ne nadate, ali vežbali ste ono, ništa nas ne sme iznenaditi. I kad se kombinacija pojavi, staloženo i bez panike se evakuišete na lokaciju na kojoj se kombinacija odvija.
Posle toga se vratite u svoj život i sanirate posledice nepogode mirno i dostojanstveno. Ako treba, pojavljujete se narednih dana na javnim skupovima sa velikim tamnim naočarima i čekate da prođe. Učesnici kombinacije, važno je to znati, ne snose nikakvu odgovornost, ni moralnu, ni materijalnu, ni medicinsku, za eventualnu štetu nastalu tokom fleš trajanja kombinacije. Jer se u kombinaciju ulazi na sopstveni rizik i sa punom svešću o tome da ste u tome sami, iako ste prividno u šarmantnom društvu. Ali zapravo ste prepušteni sami sebi, više i tragičnije nego Tom Hanks u onom filmu Izgnanik, kad padne iz onog FedExovog aviona i nađe se na nepoznatom pustom ostrvu i tu ostane narednih nekoliko godina samo u društvu jedne lopte za bejzbol. E, tako vam je nekako toplo oko srca i u kombinaciji. Kombinacija vam više dođe kao neki poslić koji mora da se odradi. Namestilo se, tu je, može da se pokupi nekako usput dok radite neke druge stvari koje su vam važnije i bitnije. Na kombinaciju se naleti slučajno, pa ako procenite da ima smisla, iako se ponadate da šteta neće biti prevelika, malo zastanete kad se već preprečila tu negde. Da ne bude baš da ste se stisli i da niste uočili izbočinu na putu. Ako se posle osetite nekako pregaženo, nemojte da se žalite. To je suština i namera kombinacije, da vas pregazi i da ode dalje u nove kombinacije. Jedini način da savladate razornu moć onih koji u vama gledaju kombinaciju jeste taj da i sami počnete da pravite svoje kombinacije. Kombinujte. Bolje to nego da drugi kombinuju vas. Sledećeg koji pokuša da vas ubaci u kombinaciju, otkačite rečima: "Nije mi sad zgodno, ali ajde, vidjet ćemo, možda možemo da napravimo neku kombinaciju iduće nedelje, cimnuću te." Preuzmite vlast nad kombinacijom, druge nema. Ni slučajno nemojte da se oslanjate samo na jednu kombinaciju, jedna ko ni jedna. Tih kombinacija treba da bude što više, a najbolje su kombinacije koje su u izgledu. Uvek morate da imate nekoliko kombinacija koje su na stand-by-u, jer praznog hoda tu ne sme da bude. Čim upadnete u prazni hod, neko vas ubaci u kombinaciju i posle se teško vraćate na svoj kolosek. Kažite svima da za vikend želite da isključite telefone i da se odmorite, ali ni slučajno ne ulazite u petak bez barem tri moguće kombinacije. Jer kao što dobro znate, kombinacija neće da čeka. Od tri moguće kombinacije, barem četiri će da vas ispale pre nego što ste i stigli da ih okrenete telefonom. Jer kombinacija proleti brže nego zvezda padalica. Ne stignete ni želju da zamislite, a nebo nad vama je ponovo crno i prazno. E sad, što ja vama sve ovo pričam, postavlja se pitanje. U principu nemate ništa od ovoga, jer ljudi se rode ili kao lovac ili kao lovina i tu mnogo pomoći nema. Ja naravno sve ovo radim samo zbog sebe. Imam naime neku kombinaciju u Zagrebu, pa pravim plan. Ovo, ono, znate već kako to ide. Gošća komentatorica današnjeg Praskozora bila je Jelena Lengold. Priredila Ana Grbac. Uredila Biljana Romić.